da su malo mlađi naši urednici književnog programa, mislim na Nedeljka Mamulu i na gospodina Sladoja koji je držao uvodnu reč, verovatno bismo u istorijatu Proze Festa imali i Homera, i Getea, i Balzaka, i Ivu Andrića, i Kunderu, i Bukovskog, i sada misle ovi mladi ljudi da je to hiperbola, tu su ovi stručnjaci pa će paziti na terminologiju. Ali, da li je hiperbola ili ne, pogledajte, ako budete imali vremena, ove uokvirene plakate od prizemlja do gore, ko sve nije učestvovao na ovom Proze Festu, zaključno sa prošle i pretprošle godine Nobelovcima Ljosom i Pamukom, Hankeom koji nije Nobelovac, a trebalo je da bude, iz političkih razloga, i tako dalje, i tako dalje. Prema tome, nije hiperbola, nego je istina. Da su malo mlađi, imali bismo sve što čitav taj panteon može da obuhvati. Naš uvaženi laureat, a ja sam rekao i prošle godine kada je uvaženi Miljenko Jergović primao nagradu iz mojih ruku, da su nama svi učesnici podjednako relevantni i važni i nagradu dobija samo prvi među jednakima. No, doktorska disertacija gospodina Jerofejeva beše odnos Dostojevskog i francuskog egzistencijalizma. Pa Dostojevski je rekao, ako dobro citiram, da nema veće fantastike od one koju može da pruži realan život. Dakle, nema veće fantastike u najpozitivnijem smislu reči od one da vi u Novom Sadu, koji je jedan relativno mali grad za svetske okvire, imate so soli evropske i svetske književnosti. To je fascinantno i to radi nekoliko naših dobrih i skromnih ljudi u našem književnom programu, u našoj književnoj redakciji koji zaslužuju svaku pohvalu. Vi znate da je Novi Sad Evropska predstavnica kulture 2021. godine, ali mi smo ovde u ovoj zgradi u Katoličkoj porti 5, Evropska i svetska predstavnica kulture već godinama i decenijama kad pogledate unazad. Pre neki dan gospodin Mamula izvadio iz arhive Borgesovo pismo da će doći na Proze Fest, nije došao, smrt ga je sprečila. Dakle, ne preterujemo. Stvarnost je da je ovo zaista epicentar evropske i svetske književnosti. Pošto nije red da se duži ovim uvodima, moram da kažem još jednu važnu stvar, da je cilj da književnost spaja ljude, ruši predrasude, nasrće na glupost, primitivizam i šovinizam, širi vidike i obrazovanje. Međutim, u vremenima u kojima živimo, mrka je kapa. Gospodin Jergoviću, mi za 5 dana imamo konferenciju o regionalnoj stabilnosti u istom ovom prostoru, gde dolazi profesor Markovina iz Splita, mnogi drugi ugledni ljudi, i mi već danima, kako kažu vlasi, bacamo pasulj, da li će jedan od učesnika, Gordan Duhaček, uvaženi novinar portala index.hr, biti prisutan zato što su ga uhapsili u Zagrebu zbog 2 satirične pesme na Twitteru. Dakle, mi treba da doći će Duhaček i u ponedeljak je konferencija o regionalnoj stabilnosti, posle mnogo muka i peripetija. Valjda, da me ne čuje zlo, ne mogu da kucam u drvo. Dakle, govorimo o 21. veku, veku duhovnosti, kulture i svakovrsnog napretka i progresa, tako bi trebalo da bude, a imamo u praksi, posebno na Balkanu, velike probleme sa elementarnim stvarima vezanim za ljudska prava, ljudske slobode i sve ostalo. Želim da najpre ovi mladi ljudi u eri digitalizacije i zurenja u mobilne telefone, tablete i računare, gde zamire volja za čitanjem i pisanom rečju, želim da vi, slavni pisci iz zemalja iz kojih dolazite, upalite tu vatru i tu baklju u njima da čitaju naravno ispravne i dobre stvari, ne one koje ljude teraju na zlo, da idemo ka jedinstvu, normalnosti i prosperitetu, jer ovde posebno na Balkanu, nek oproste ovi koji dolaze iz većih zemalja, freudovski rečeno narcizam malih razlika je jeziva stvar i ukoliko želimo da živimo normalno, to moramo prevazilaziti. Hvala još jednom svima koji su došli na ovo otvaranje, a najpre hvala
piscima koji su nas blagodarili svojim društvom.